koliko mi je ovdje? 38, a kući mi je 39. Pa dobro, još je stream tvoj otvoren, zamisli, imam 308 ping. Na source. No, je, na dobro, na lovo sam stavio. Na outsource. Svo troje smo na internetu. I svi troje smo na internetu, zamisli. Evo neki naš i TKS Sava, to mora da je neki naš. Sad će da mi psuje majku, gledaj sad. Jesi ti Supreme Nexus, ja sam, jebem ti ja majku. Majko ti! Šta ćemo, smart custom ovdje, može sve, okej. Okay. Joli sam igru Wukonga 200 godina. Nadam se će vi mnogo nositi, ja se ne brukam. Neće da se brukaš, imaš opet supporta. Ko ti je support? Pa pa para pa pa paca. A u on feed, on je SNO fan, brate, premium, imao da na feedo žešće. Jesam fan premium, on feed, ali. Najebala si. Najebala si ga žešće. Jesen, je li dobar skin? Pitate li dobar skin, bo? Oh my god. Vidi je dobar skin. Ej, jesam mogla. A mislim ga ne bilo, da vrši. Jesen, što je skupio onaj Halloween? Taj shin trok, bro. Vidi šta ja mogu, gledaj ovo, a? Koji hero igrici još može ovo, gledaj? Kao mole! A? Kao Goku štab, gledaj. Motko, izduži se! Kopaj, kopaj. Kopaj, spamaj. Ne znaš ti kopat, moj jesen, i ti bi radio na grupi za te pare, a? Ja bi Miku s tobom za 1000 evra, brate, uživo bi. Igram LOL, a radim na groblju. Ne znaš ti da kopaš. Ne znam, ma šta je naučio bi, brate, ti bi me naučio ovaj, da. Imaš tehniku, tu mehaniku. Ja sam na pogrešnoj strani džungle, šta je ovo bre, begam gore. Oh my god, bre. Ko je ta cura kod Mike, eee? Iz Iraka. Šta si rekao? Iz Iraka, bo. Iz Iraka, azilantinja. Pokupio na putu. U Bugarsku je našao, a? Imaš lijepe oči, ajde upadno. Bolje, bolje u Srbiju nego u Iraku. Prošnarca u torbi. Bolje u Srbiji nego u Iraku. Šta kažem, bežim od kuće, ne trebaju mi roditelji, ne treba mi familija, ne treba mi niko, idem u Nemačku. Kad su ovi rekli mi ideš u Irak odmah, tata vrati me kući, tata! Bolje Srbija, a? Bolje u Srbiji, tatice moj, volim te. A ostavio tatu, ostavio sve, kaže, idem za Njemačku, idem da budem azilant. Šta je Miki zaista posao? Brati, ti misliš da se ja zezam, ali on stvarno čuva groblje. Vidio ga Wukonga, ludog. Samo je. Trči. Kog Wukonga? Gdje je Wukonga? A oni Wukong isto ima, a? Ti sad i trči, ne pušta. Negde se zapucu, ajde možda ga budem genkom, a? Pa čeka, na levo 2, ajde možeš ti tamo da dođeš. Ja napred, nazad, levo 2. Da. Ne, select, select, krug, krug, select, krug. Znaš ono mission complete, ono James Bond na PlayStation. To onaj cheat. Vrati se, vrati me kući, neću u Irak. I prešla si misiju, piše mission complete. Hvala mlate, ovi buffovi ga što vidio. Udri ga. First blood! To, vrt. Ti si uzao, kad si ga pre ubio, brate? Uzao sam first blood, dajvo sam ga. Ma bre, ja, vidi ovaj Zedo već na feedo, gledaj ga, ja, Zedo. Ne mogu li da genka. Umreći ćeš SN, ma kva će bre, jo vidi ga Leslina. Morao sam da kidnem. Morao sam da kidnem i uteknem, nisam znao da je ono datle startao. Što si lov tako je? Ko je lov bre? Ja, zašto su me genkovali, oće Lee Sin da me kolje. Sad će da me ubije Vuk, gledaj ja. Moje majmune, pa ubijate Vuk, naš smaj. Mrta. Vidi ovo ne! A jo, SN. Ajo, al te pročito. Dođaj, dođaj! Ajo! Gde je ovaj Zed bre, vidi ga, nema ovaj palak, vidi nema, ubi ga turret, ja Zede šta radiš? Isusa ti tvog, lega. Ja ga još baitovo, brate, vid sad neću, vidi vrat se nazad, uzmi ubijstvo, ej, li ovde? Gde je ovaj ide? Nije tamo bre, nazad! Dobre, za jevoj si Nikolo je ovde, gledaj o. Ja, ovo je pravi SNM premium, pravi. Ja, kao ja zovem u kastome, jao, pa kad je mogo pobeći, jao.
E, sem ti to kažeš svaki game, joj. Šta kažeš svaki game? Da malo pohvali nekog fana, pa to. Šta kažeš? Malike. Pohvali malo nekog. Ma da ga pohvalim, gle ga, ima 20, dobro, bo ima više kripa, onda neću da ga kudim, ajde. O, bože. Aj mu stoji ovde, brate, tu ti je stojao, ja. Znači, kakve ultove, mislim, ja ne znam, nisam pratio prezence ovde, bro. Oni ne vole kad ja hvalim, onda bi niko ne bi donirao, naš. Da. Ko je luda donira, ja da ga hvalim. Onda se bi se smorili brzo, ako ja ih hudim i onda se oni trude da budu što bolje. Ja nikad ne mogu biti dovoljno dobri. Oni pa kako kecu rukavu, bre. I onda konstantno dolaze opet. Zato si dobio ono 100 dolara donaciju. Da. Za malo. Rekt. Dok ne počnem da radim na groblju, neću vidjeti 100 dolara. Ja ti sredim ovdje, morat ćeš i to pravo lopatu iz Njemačke, brate. Lopata. Ordinal. Njemačke lopata, u te Njemačke čuo sam dobre su. U te su ti Njemačke najjače. Tomo sam čuo da su dobre. Oni stariji ljudi, oni ti znaju da izaberu najbolje. Jel da, oni znaju šta je lopata. Tako je. Uff. Malo za reći. Ja mi ubio ovaj Vukove, a ubio mi je Vuka. What the fuck? Hello. Kaže, pojavi se sad moj otac pored sobe i čuje tvoj glas i pita, jel to opet bajke slušaš? Kaži mu, da, tata, opet samo bajke. Evo, ne treba klikćem, brate. Ovo su live bajke. Uživo bajke. Si gledao Miku stream sa bajkama? Pa malo nešto na poslu, zaspao sam, baš mi uspavalo. Uspavalo te bajke, a? Još ja naložio vatru na pucketa vatra, onako. A, ono, baš prava idila za bajke. Baš prava, ona, onako. Samo da si, onako, da si bakica još... Pucaj Zedo, ništa ne pucaj Zedo. Šta se dešava? Rosu! Ha, da sam dobio 100 dolara, a to sam dobio, da. To je Rosu rekao. To sam dobio 100 dolara. Vidi, ovaj zli sin sve uzima, bok te, gledaj ga. Naložio se. Sve krabice, sve kilove, sve, jujujuju, kao žena. Sad ja nemam kampova, vidi, sve mi je očistio lik. Nema šta da čistim. Gdje li si? Jel bio tu negdje? Ma bio, brate, tu šunja se negdje po midu uzao, kill pa sad kurči. Ubili ste ga. Da, ubili smo. Ovaj je lepo odradio. Ja nikog nisam ubio. Evo vidiš, lijepo je odradio, jesam, vidiš kako cura hvali, suporta, ti tako. Kog suporta? Pa ovog pa... Paparacu? Pa sad ga hvali, imat će vremena da ga kudi, ne brini se. Neće ga kudi. Ma šta neće? Ma neće. Evo ga slina. Sad on suporta cur, sad se mora pokazati. Pazi, ovo nijedno kampa ne imam, sve mi je očistio Leslina, brate. Da ovaj ga tražio tamo, on čistio kampove lik. Jao. Moram na grompad idem. Jao. Daj se, kad ćemo hoći igrat, kad kupiš kompjuter novi, sve ove nove igre, a? Jo, brate, cepat ćemo još, ako dobijem novi internet, sve ću to i moći da streamujem, brate. Odmah ranki an. Jo, brate, ne da ćemo igrat, ćemo ranked, nećemo nikad igrati, ali možemo hoć ranked, mada neću u stvari ni to, bolje ne. Pa hoć ranked, da. Ne mogu da igram ranked, brate, da streamujem, nema sile. Ozbiljno, hoć. Majde to, realno, ispao sam iz ranka 1, to jest nisam igrao pa se resetovo ilo, tako da to možemo. Zato me boli uvo sad, više nemam nikakvih želja da igram to više. Igro, ispucao se, bilo mi zanimljivo dok je trajalo. Do kog si ti ranka došao tamo, jesi igrao ti ranked? Nisam ja, ni došao do zadnjeg leva. Ja moram levat još. Miko ciganje. Ja to igrao s vama malo i neš malo sam. I onak, bilo mi zanimljivo, ali šta ja znam. Meni bilo ekstra, brate, i onda došao u rank 1 i smorio se. Kad nisam postao prvo igrač. Pa što nisi nastavio? Ma ne znam, počeo kom da mi zapucava nešto, brate. Možda te zvali ovi iz Kaboom Gaminga. Pa igrao sam sa onim likovima iz Fanatika, brate. I Liquid je jedno vreme igrao na evropskom serveru i baš sam igrao timsku protiv onih alterneta. Odrali su da su 8 minuta, brate, nismo znali da nam je guzica. Rastopali su nas likovi. A sigurno nisi posebno, evo. Pa ono, brate, imali su taktiku, sjebali su nas na taktiku, tamo ti je sve taktika, brate. A da, sjećam se. Igrali su neki dupli split push, brate, sa ATC-om, sa onim teleportom ultijem. A vi niđe veze, a? Ma niđe veze, brate. Ovi dole se kao nešto krljuju, mi napadnemo, oni pobegnu, ono, ovaj se teleportuje na drugi lane i poruši nam dve kule, brate. Ti kao, ovo je super, kao, bravo, svaka čast. Čekaj, zar ima tamo teleport, jeba? Nema on te, on ima ulti koji ga teleportuje na drugi kraj mape, nešto kao Shen, samo što padne iz nebesa, brate. I pokida sve na mesto. Pa ko je to hero, nisam vidio tako. E, ona krava velika, krava metalika. Aaaa, da. On ima jedan ulti da ono igra pa stanuje sve oko sebe, a drugi mu je da onaj stage dive. A dobro, sad je ta krava nerfana.
Pa ne znam, nisam igrao odavno, pa ne znam, ne praćam. Neće ljudi da gledaju ni da pregled patcha Heroes of the Storm. Sve odigranem, samo... Hejtuju, igricu. Samo Lola daju moj. Samo Lola. A, da, to sam igrao, to je super bilo. Double kill. Easy peasy, sad ću ovaj reći. Mogu sam pomoći ovima na botu, mada slabo nešto kuburni s manom. Gdje je ovaj mid? Ne, nema mida, sad će mi doći mid 100%. Mid livo. Ću izginit. Ma nije livo, ja nula. Sad ću dođi kad napuni manu, čekajte, nemojte još da idete. Sad kak, ode u drugi buš. 100% će doći ovaj prvi ako dođe. Dobre, Radikov, dobre. A kužiš, tek sad blitzka da misa, joj viš bila je gore, joj, pročita sam je. Map hack. Da, da. Nema slušam ma, tebe i mnogo me ovo tvoje opisivanje podsjeća na Čvarkova. Ne znam, brate, nisam gledao Čvarkova odavno. Gledao sam možda 100 epizoda i prestao sam, ali pre do 2 godine. Ti jedaš Čvarke iste se. Jel 3 MB upload dovoljno streamujem CSGO i LoL? Za LoL jeste. LoL staviš jedno 2000 bitrate i možete raditi sasvim fino LoL. Ja to sa toliko i snimam, brate. Ništa više nemam nikad snimam. A za Counter Strike, pa ajde mislim da ćeš isto moći da snimiš OK igricu sa 2000. Tako da 2000 je definitivno bolje od 1000 koliko ja sad koristim, tako da mislim da ćeš, ja streamam sa 2 megabita, tako da ono, Counter Strike baš i nije nešto lepo, ali LOL možeš opušteno. Wombo combo! Juhu, juriš, vidi ovom ništa damage da nisam napravio. Wombo combo! Bravo, Kate Lutkice. A ne piše nikakav... Bravo, bravo, jo kako puca. Moram pohvaliti Leonu, napokon neko da je dobar bio. Uuuu, pohvalio se Leonu. Pohvalio sam Leonu, jel možeš misliti? Znaš. Ne mogu. Napokon pohvala, brate, neka. Ne mogu. Dadam priznanje. Lažiš. To fejkaš. Fejkaš, a pretvaram se da hvalim. Ma da, 100%, znam. Vidim kako se kažu ti da smiriš tog u pozadini što se samo zadovoljava. Pa ne mogu čovjek tu igra, bitne igre, ranke da igra čovjek. Booste. Booste, ubijaju ga tamo. Ima 0-10, ali pobjedi na kraju. Ubijaju ga kakut 13-0, bre. U kojoj diviziji boost? Koja si divizija sad? Da, tam boost. Ne znam, tako, šta je već, da li, što ti kažem. Moj limbo sam, mislim da je... Platina. Ne, mislim da je Gold Jana treba platiti. Gold Jan! Yeah. Ali to je fun za igrat taj Gold. To je okej, da, Gold je možda čak i najlepši. Ljudi tek tada ono počne dobijaju osjećaj da je team fightovanje sve. Pre kraj sezone odeš u gol da boostaš. Pitaj šta mislim, kakav je LoL igrica? A igraš protiv boostera sve, 7 boostera u igri. Si se smio onako, League of Boosters. Ček, imam mnogo lepše iskustva iz golda nego iz platine, brat. U platini svi misle da su diamond i onda samo se svađaju. Alo! Kako vam mogao pogoditi? Skripta za ult. Pa znaš kako baca ult? Iz Graga sam, brate. Za Graga sam? Zbro, nikad nisam vidio ove. Znaš kako calculated, lik jedan ult nije lože bacio. Našli se boosteri, a? Igrali sun ranked, ne igram još. A kako izgleda, neću ne igrati. Baš sam godlike. Sad mi dolazi Mika kad ću da igram, ja vam. Jel me vide ovi? Kako ja dolazim, ja. Ja, ovdje. Dolazi mi ikada me boosta, uživo. Sad će svi. Ja, evo ga, SM boostovan, došao mu Mika da ga boosta. Može, uživo ću boostat na streamu. Mika specijalno došao u Srbiju da boosta SN-a. Ja, može, eto, ja ću streamat kod tebe uživo, ovaj, tebe kako boostamo, može? Stream boostovanje SN-a, da. Stavit ćemo onaj pool, pa, tih 10 gemova tamo. Šta ćemo, aha, onaj kao, provisional. Da, da, da te boostam ili ne. I ja uzimam stream na ti 10 game, malo dogovoreno. Da.
Vidi, ovi što su izvardovali Fina, bok te. Evo ga li Slina, ajde dođite vamo, brate. Kaži ovima da pođu vamo, tu je Slina. Pođite vamo. Evo ga, bacio vidi ovaj. Gdje vamo? Tu je Slina. A gdje? Pa sad je bacio Vardi i uteko. Evo, pitate će zmaja da radiš. Oh my god. Ajde može, mada i Slina ajde, tu. Ajde, može, radite zmaja. Ajde, poslije krabice može. Ne, brate, pa ko će nas prečiti? Evo sad su Vardali, možemo ga izvući? Izvlači zmaja se. Nautiši, konzerva. Varu sam on sotajte. SN, mi ćemo da pobjedimo. Mi, možda tako da SN nosi, brate. Ozbiljno pobjedimo. SN te nosi da pobjede. Stati, ovdje, gdje si utekli, ja? Nista ti! Ajoj, ja se poradam da sto ti. Vukong sto plana, e? Ja... Da to je drugi Vukong, je. E moje set. Rip! Dva, jedan... Ja se ponadam baš 1-6 da ima. Sad oni rade zmaja, a? Evo feeder. Ko on? Ja feedam. Ma ne ti, šalim se. Kako sam mu ga učerao, kako sam mu ga učerao, ej. Ej, kako sam mu ga učerao. Pazi se, Zedo, tu su. Evo, jo, sad ga je Zedo nadrljava, nije, oni možda skoči. Kakav Zemo? Aha, Zedo. Ti misliš da si Zedo u svakoj partiji, a? Imaš taj tik, pošto često igraš Zeda, a? Kad god neko kaže Zedo, odmah se okreće. E, gledaj ovo sad, Penta. Uaaa! A, daj mi ga! Ne! To imate na midu. Ja, Miko, sad ću te spasem, ne brin se ništa. A niko te ne napada. E, šteta. Ajde na zmaja, ajde kad si tu već. Gurnite mid da uzemo i kulu posle toga. Jel, imaš šta do mastera? Čuješ? Ajmo mi. Ej, meni je connection error. Miko, kažu ljudi, ko poruke da šalješ se čuješ? Nena, ne možeš da pasim, ne možeš to od Nena. Nemaš, imam ja jedan do mastera, pa smisla ako imaš mogu se riješiti. Nema, ajmo ti to, to je bilo sutra, ali nema. Šta ti kaš? Ajde, baci jedan gdje. Šta je bilo to, smo ušli, šta je ko je uzeo Dragona? Šta ko je uzeo, pa SM, ko će da uzme, brate? Pa da bi ja njima dao zmaja, tek tako. Ili puko im je ENA Mičo server, krenuo ko vest, bre. RIP. ENA! Ne bre, ovo je vest, bre, ovo je vest. Do, onda ne bitno, onda ne bitno. Na vest, za vest već navikno. Mogu li da igram sljedeću s tobom, ako bude mesta, ja ću zvati fanoje. Mada ima ovi premiuma sad nam opečeni, pa kad se oni izređaju onda. Šta radite vi, kao siđujete nešto ovo ono? Ma da, kao ja siđujem 1.29. Sad nam idu. Ajde dođete. Pao vest, opet. Ist najbolji server, ubedljivo. E, ja uliječem sad. Ovdje. 1.29, ajde idemo. Kažu ljudi, šta lupaš toliko u tastaturu, igraš Vladimira, ne Katarinu. Pa to je cida, kad igraš bilo koje... Hoćete da ja dajvujem kao neki backdoor ovo, ajde. Ajde, ajde, ajde da uzmem pentu, ajde. Ajde sad, poslušaj me jednom u životu. Čekaj da ih ja ne uplašim. Ne, penta. Aj, ser. Evo što ja tajem. Sve se šta se vrtiš na mjestu, jevo. Pa nema koga da svi su utekli, brate. On je bilo penta, jevo. Evo. Ništa, uzet ću ja kulicu, ikako je lepa kulica. U stvari ipak imamo na kampić, moguće se na healom, gledaj, opa. Op, idemo još. Evo, za tebe kill. Može, ja volim kad uzmeš za mene. Ne, za tebe, što ti misle, za tebe kill. Au, izvini, molim te, daj, imaš damu pored sebe, jao. Jao, ja se ponadam da mi dalje voliš. Majo. Nemoj da se nadaš, se nada umire zadnja.
Gledaj što hejtuju sad Vest. Odigram ranked, razvalim i ne priznaju mi. Kaže, igri ranked. Pa da, evo, spali mi server. Pa moraj, ček, upao Vest, a? Kažu, igre i SN ranked. Nisam, a dobit ćete ako se završi game. Ma dobit ćete djavla, neće dobit ništa. Dobit! Znači tvore, ti ako uzmeš boost neki veći, tebi će dati više vremena i da se više mučiš da ga radiš. Ne, a šta ti igraš duo, sam se sveći od... Pa veruj mi te vre, zavis kakav je LP, a ako te vre uđeš, za isto vreme ćeš da zaradiš i na lobby. Pa hoćeš na maju. Testirali smo. Koliko pinga imaš na BB, 120, 150, možda nekad i 200. Dobro, kad igraš duo na većim, to se easy napravi, ođeš sam na botel uzme svaku pojemu. Dobro, pa kad... Znaš, sad dom je moj. Da ja kodim ovo, neću, idem po stranicu. Izvinio mi se jednom kad uletao. A znaš šta, nije bio on kriv, nego sam ja bila kriva, ne umam da ispratim jer sam glupa, on mi se izvinio, zamislite. Nice, imaš best support fana sad. Šta imam? Best support fana ovoga, pa-pa-para-para-para-paca. Što? A ne, sam ja bila kriva, stvarno on pa best support je. Vidio ovo. Aha, dobar support, ovo vidi kida, brate. Spelio sam, odaju. Kida, ubija. Daj, surrender, šta, kad pre, ovdje ti 20 minut, da me zezaš. Ti ćeš još u WC-u i sama predao. Daj, brate, da, ovo je prelako bilo. Prelako. Boga, mi smo brzo izdominirali. Svetska dominacija. I što dobija masteri, trš, idu pojančiće, brate. Znači ja dobijem 1300 po partiji, zamisli onaj koji ima milion mastery poena, brate, koji je to noj life. Ma da, brate, ne znam. A nije, možda igra samo jedno te istog od tad kad je izašlo. Pa kad je izašlo pre 2-3 mjeseca, brate, nije više od toga, sigurno. Ne, i šta se desilo?